Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. Ovde kraj ovih kontejnera sam našao ovoga beloga šarenka bolničkog. Izuzetnog, izuzetnog i posebnog cicka. Ajde, idemo da jedeš tamo, ajmo, idemo da jedeš. Ti beli šarenko jedan. Izuzetan, izuzetan šarenko, koliko ti lutaš. Jedan specijalni mačak. Ajde, idemo. Pa idemo, specijalni mačak. Kako si jak. Vidi. Evo ga, doručak. Doručak, dobar. Za ovoga šarenog. Specijalnog mačka. Dok on ovde jede lepo, fino, ja ću da odem sad vam u šupu, da ostavim salamu i granu, da podignem, da sipam vodu koju ima tamo u flaši. Ima više flaša koje sam donao i ljudi, u suštini će biti to ovde. Da napomenem, ovde još dve mačke dolaze koje su stalno, znači Nadina tigrasta i jedan onaj srednji šarenko. Da će sad doći, ne znam. Mac, vabim, pa idem tamo u šupu. Ajme, ljudi, ta strašna šupa. Šupa izuzetna. Ljudi, ja sam ovoga lepotana pomazio, odi lamo. Pomazio sam ovog srednjeg lepotana prvi put u životu. Ajde, uzmi se lamišku, uzmi. Kaki je lepotan. Kako je mekan, pomazio sam ga i odmah je pobjegao, naravno, ali dozvolio mi je 2 sekunde da ga mazim, ljudi, to je nemoguće, ali ovaj lopov beli je opet došao ovde. Ovaj dobri srednji šarenko je tu. Ljudi, vidite salame, salamiške. Ljudi, meći. Mi slobodno. Uzmi ti lepotano, uzmi. Ne, to je to.